Danas je održana 5. sednica opštinskog veća u Ivanjici gde je razmatran predlog odluke o donošenju plana detaljne regulacije za površinski kop Krečnjaka Raščići u opštini Ivanjica. Takođe, na dnevnom redu našla se i odluka o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu u 2025. godini, kao i odluka o izmenama i dopunama odluke o regulisanju saobraćaja na teritoriji opštine Ivanjica. Razmatran je statut predškolske ustanove Bajka, rešenje i imenovanje članova upravnog odbora ove predškolske ustanove. To se odnosi na usklađivanje cena poreza na kvadratnu metru sa trenutnim tržišnim cenama ovde u Ivanjici, u prvoj i drugoj zoni. Mimo toga, statut predškolske ustanove Bajka je izmenjen, zadnji statut predškolske ustanove Bajka je donet 2018. godine, nakon toga je dosta izmjena bilo u pogledu zakonskih normativa, pa je usklađen sa zakonom i takav je donet na veće. Takođe, predlog opštinskog pravobranioca, predlog pravilnika o organizaciji i sistematizaciji radnih mesta je usvojen i to je isto usklađivanje sa zakonima, sa normativima koje su u zadnjih godina doneti, tako da je i to samo blage neke izmene po pogledu stručne spreme, kadrovske u opštinskom pravobranilaštvu i u opštini Ivanjica. Imali smo izveštaj za treći kvartal Sportskog saveza koji je usvojen, nije bilo nikakvih ni primedbi, ni grešaka, tako da je treći kvartalni izveštaj usvojen i bilo je zahtev Sportskog saveza kao i Karate kluba Javor za podelu dodatnih sredstava, što je takođe usvojeno. Kad je reč o toj regulaciji saobraćaja, da li ima nešto novo ili se to samo usvajaju već neke odluke koje su ranije? Mi smo imali privremenu signalizaciju, kao što znate, za vreme izvođenja radova na glavnoj ulici. U ovoj izmeni, izmena se odnosi na Njegoševu ulicu, gde se menja smer i postavlja se jednosmerna ulica. Sa tom izmenom ulica će biti jednosmerna i takođe će se postaviti i promeniti sled parking mesta, to jest parking mesta će se prebaciti na drugu stranu puta. Danas je takođe razmatran i predlog odluke o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova izborne komisije opštine Ivanjica u stalnom sastavu, kao i obrazovanje stalnih radnih tela Skupštine. Sve tačke dobile su zeleno svetlo većnika, a konačnu reč daće odbornici na sednici zakazanoj za petak 29. novembar.